Pre nego što bilo šta počnete da radite na sajtu, da dodajete nove strane, nove vesti, potrebno je pre toga ažurirati dodatke. Dodaci omogućavaju različite funkcionalnosti na sajtu, a više o njima ćemo raditi u nekim drugim video snimcima kasnije, a sada je za početak potrebno da naučimo kako da ih ažuriramo, kako bi sajt radio kako treba, bez ometanja, kako ne bi bio spor i tako dalje. Dodaci se nalaze u direktorijumu dodaci ili plugins na engleskom, ili možemo ovde kliknuti. Kao što vidite, broj 10 označava da 10 ažuriranja je potrebno uraditi na sajtu. Znači, možemo ovde dodaci, postavljeni dodaci ili gore. Evo, sad ćemo kliknuti. Otvara nam se stranica sa dodacima. Ovde nam piše da imamo najnovije izdanje WordPressa. Ako vam bude tražio ažuriranje WordPressa, ja vas molim da to ne radite sami. Ako nemate neko veće znanje iz WordPressa, isto to važi i za Elementor. Da li na sajtu se koristi Elementor ili WebBakery, svejedno je. Opet bih zamolila nastavnike i oni koji su samo zaduženi za neke osnovne stvari da ne ažuriraju Elementor i Elementor Pro. Šta to znači? Da ćemo kliknuti na izaberi sve, a zatim odčekirati Elementor, jer čitav sajt može da se sruši ako se desi da najnovija verzija Elementora ne podržava temu koja je postavljena na sajtu. Ako se desi da postoje najnovija ažuriranja Elementora, najbolje je da kontaktirate onog koji je radio web sajt ili da steknete neka veća znanja prateći kasnije video snimke koje ću stavljati i ne raditi ništa ako imate ono osnovno znanje. Znači, odčekiramo Elementor, ne ažuriramo WordPress i kliknemo ažuriraj dodatke. Sve ovo će trajati u zavisnosti koliko ima dodataka da se ažurira. Trajaće neko vreme. Može trajati od minut, 2, pa sve do pola sata, pa čak i nekad i 45 minuta. Nekad se ovde desi da imamo i 15-18 plugina, to je dodataka koji je potrebno ažurirati. Znači, polako i strpljivo, kada se svi dodaci ažuriraju, kada sačekamo ovde, evo, pojavljuje se 1 od 7, pa 2 od 7, kada se završi sve, onda nastavljamo dalje sa radom. Kada se ažuriranje završilo, evo ovde piše 7 od 7, na kraju ove stranice piše nam da idemo ili na stranicu dodataka ili na WordPress. Mi nećemo ažurirati ni Elementor, ni WordPress u ovom slučaju, jer vam to neće trebati, već idemo na sledeći tutorial za upravljanje stranama i ažuriranje strana.